Gospodine Božilov, dobar dan. Dobar dan. Mi smo se čuli pre neki dan. Vaša priča je uznemirujuća, rekao bih. Takvi, pa strašno. Da, takvih priča kao vašu ima, Boga mi, u poslednje vreme dosta, ali ajmo, izvolite, šta se desilo, gde se desilo, kada se desilo, ispričajte mi sve. Pa gledajte, to je u više maka se to dešavalo kod mene, imam već desetak puta mi je obivena vikendica, u stvari to je bila tako i dozvola data za porodična stambena zgrada koja je u izgradnji. Evo, deca su mi se oženila, planirali smo sa ženom ovo da dole malo sredim i onda u penziji da odemo da živimo dole. Međutim, desile su se po meni strašne stvari. Kažem vam, desetak puta mi je ovo obivano, prijavljivao sam policiji, oni ljudi dođu, oteraju ih, međutim ništa. Ali ovo što se desilo decembra meseca ove godine, ovo je bilo strašno, jer načisto su sve polomili, znači i ulazna vrata, videli ste i sami, prozore su polomili, znači jednu sobu koju sam bio spremio, na njoj je bilo i kauči, ovo, to su sve isekli. Vrata po sobama, sve su skinuta, unutra je haos od šprice, od lekova, od šta ja znam, svašta. I kažem vam, u zadnje vreme mene je strah da idem dole, bilo je, evo, u šljivaru je bilo jabuke, ovo, sad kad smo otišli nema ništa, sve je to obrano. Sad zadnji put u subotu je bilo, ili u petak, ne sećam se kad sam prijavio, jeste u petak, meni komšija se vraćao iz Pirota i rekao mi je ovde dole u vikendici nešto puši, garantovano su opet ovi došli i onda sam ja poslao, pošto sam bio na posao, sina sam poslao da vidi, on je video, video je da ih ima dosta, pozvao me, ja mu nisam dao, rekao sam nikako da ne ulazi unutra. I onda sam pozvao policiju tu u Dimitrovgradu, oni su rekli da nisu oni nadležni, da je to granična, pa onda sam tu malo išao tamo vamo i na kraju su došli dva policajca iz Pirota. Pošto je ovo na teritoriji opštine Pirota. I kažem, nije to prvi put prepucavanja, stoji opština Dimitrovgrad, nije merodavna, nego uvek kažu Pirot je merodavan i tako, to ide u nedogled, a meni je, znači, sve ništa. Postoje snimci, postoje slike, kažem vam, decembra meseca, tada je bilo najviše, tada je bila i žandarmerija, oni su ih iz... sve su ih pohapsili, rekli su mi da takvu štetu nisu videli do sad, rekli su da će javni tužilac iz Pirota da izađe, da me kontaktira, međutim, od toga ništa nije bilo. Ovo sad u subotu, kažem vam, dva policajca su bila, niti ima zapisnik, niti ima nešto, i to tako ide u nedogled. Samo da vas pitam sad, koliko sam video po slikama, vikendica nije završena, to što ste bili stavili, da. I gde se nalazi vikendica? Vikendica se nalazi, tačna lokacija je, znači, između Obrenovca i Gojdova. Tu na krivini, odmah ispod auto. Taj deo pripada gradskom ataru Pirota. Zvanično porez plaćam Pirot, opštini Pirot. Vodi se pod selo Obrenovac, je li tako? Da, tako je. Tako. I ajde tako da vas pitam, kakva je vaša poruka, šta je vaše pitanje? Pa, moje pitanje je kojoj instituciji da se obratim. Ja znam, meni su x puta rekli da nema ko da mi nadoknadi
štetu. Međutim, ja sam nesiguran. Cela moja porodica ne sme da ode dole više, jer oni su konstantno, evo, dok mi pričamo, moguće da ih ima opet dole. I ja treba svaki treći dan da zovem. Znači, nisu bili samo tu 3, 4, 5 meseci dok je bila žandarmerija i dok je žandarmerija baš dežurala tu 100 metra od vikendice. Konstantno, svaki dan su bili tu i onda ih nije bilo 3, 4, 5 meseci. Evo sad konkretno ja se kladim da odemo dole ako nema opet kod mene 2-3 izbeglice ona. Kad ste bili poslednji put u vikendici? Poslednji put sam bio kad smo bili u subotu sa policijom, kad smo ih jurili. I uopšte sam više ne smem ni da idem. No. Bez policije u svoju vikendicu ne smete da idete? Ne smem više, stvarno ne smem, jer kažem vam, bilo je sve ograđeno, sve je isečeno, na 3-4 mesta je mreža isečena, vrata ulazna su skroz demolirana, znači, evo imam tu, zamenio bih ja i vrata i prozore i sve imam, skidao sam od ovo, ali nema efekat, jer oni će to isto opet da obiju. Jel vaše manje dvorište, jel bilo ograđeno? Jeste, ograđeno je mrežom, imam tu, što je najgore, imam bunar od 8 metara koji je, lično sam to ispitivao, znači slao sam vodu na ispitivanje, voda je bila fenomenalno čista, oni su i to uradili, bio je ključ na bunaru, razbili su, otvorili su, unutra su nabacali, evo zadnji put i policija to gledala, pa su isto gledali da neko nije dole ubačen ili ovo, znači bunar je haos. Gospodine Božilov, ja vam obećavam da ću pitati nadležne šta ćemo od svega toga saznati i da li ćete vi dobiti bilo kakvu zaštitu, jer takvih vikendica kao vaš ima dosta koje su obijene i to je sigurno veliki problem i za policiju i za ovu državu, ali vi niste osiguravali vikendicu? Ne. Ne, pa ona je još u izgradnji, čak kažem vam, evo, te 5-6 godine uopšte nije, znači kako se to počelo da se dešava sa izbjeglicama uopšte, batalio sam, nisam ništa ni radio. Hvala vam lepo, čućemo se, mi ćemo danas objaviti sve ovo, pa ćemo vidjeti šta i kako dalje. Jeste da nije samo vaša, ali ovo što se dogodilo s vašom vikendicom, kad naši posetioci portala budu videli, zgranuće se. Hvala vam lepo i želim vam, šta da vam poželim, da se ovo više ne događa. U svakom slučaju nešto tebi hvala, jer jedini si ti koji evo, pokušavaš na neki način da se vidi to i da pomogneš. Kažem vam, išao sam na mnogo adresa, međutim, sva vrata su bila zatvorena. Hvala vam lepo. Ono što je do nas je da objavimo i da pitamo nadležne. Sve ostalo neka rešavaju oni koji su zaduženi za to. Mnogo vam hvala i pozdravljam vas. Hvala i vama. Prijatno.